16. Međunarodni festival klasične muzike Vrnci 2021 održava se od 25. do 30. jula u Zavičajnom muzeju Zamku kulture Belimarković u okviru Kulturnog centra Vrnjačka banja. Gošća jutarnjeg programa je sopran Tanja Andrijić, odnosno učesnik i PR festivala. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i velika mi je čast i zadovoljstvo da imam priliku da predstavim ovako lepi veliki festival baš kod vas u emisiji. Koliko učesnika ima ove godine, iz kojih zemalja dolaze? Imamo učesnike iz Rusije, iz Ukrajine, iz Poljske, iz Francuske. Znači, prvo veče će nastupiti bas bariton iz Francuske, Jean-François Vinciguerra, sa veče lida italijanskog i francuskog repertoara. Dakle, zapravo šest večeri vrhunske muzike ćemo imati. Ulaz je besplatan, svi koncerti su posle 20 časova. Tako je. To je važno da kažemo. Svi koncerti su posle 20 časova i želela sam da kažem da je ovaj festival inače jako značajan po tome što je ostvario priznanje pre dve godine. Dobio nagradu muzike klasike za najbolji regionalni festival. Inače, umetnički direktor festivala je Uroš Dojčinović, a idejni autor projekta Jelena Borović-Dimić. Takođe, festival se organizuje već godinama tradicionalno pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja, kao i opštine Vrnjačke banje i organizacije za ostvarivanje kolektivnog prava izvođača. Zaboravljeni tonovi srpskog muzičkog pera naziv je koncerta koji se održava, dakle, poslednje večeri festivala. Vi ćete nastupiti. Tako je. Na gitari će vas pratiti umetnički direktor Uroš Dojčinović. Šta publika može da očekuje? Pa publika može da očekuje da prvi put posle dužeg vremena čuje kompozicije koje su potpuno potisnute i zaboravljene, koje su stvarane u periodu od 1826. do 1930. godine, i to autora Atanasija Nikolića, Nikole Đurkovića, Jaše Tomića, Stevana Maleka, Hermana, a takođe i Mirka Markovića, koji je bio jedan od prvih utemeljivača džez pravca u Srbiji. Tako da, posle dužog vremena i potpuno zaboravljene kompozicije za glas i gitaru, izvešćemo moj kolega Uroš Dojčinović i ja i predstaviti publici sa zadovoljstvom. Osim vas i gospodina Dojčinovića, da li će biti još predstavnika iz naše zemlje? Jeste, bit će moja fantastična prijateljica i umetnica mlada Anastasija Holc. Ona će se predstaviti sa operskim arijama uz pratnju ruske pijanistkinje Darije Samofalove, a takođe i izvođač na gitari, baroknoj gitari i francuskoj teorbi, naš izvođač Andrej Jovanović. I još da kažemo da će u okviru ovog festivala biti i prateći program. Naime, reč je o izložbama koje prikazuju istorijat i kulturnu baštinu Vrnjačke banje. Tako je. Tako je. Oni uvijek lepo organizuju. Stvarno, u tom zamku uvijek imate priliku da vidite simbiozu više umetnosti. Najlepše vam hvala vam na gostovanju i jutarnjem programu. I evo, poziva svim našim gledalcima da dođu u Vrnjačku banju od 25. do 30. jula na ovaj festival. Gošća jutarnjeg programa bila je sopran i PR festivala Tanja Andrijić. Vama hvala što ste i ove srede bili uz naš i vaš jutarnji program. Mi se vidimo i sutra. U ime ekipe emisije želim vam prijetan dan.